Idemo sada na recept. Prvo ću da isečem praži luk. Znači, praži luk ne mora mnogo ni sitno. Može ovako na normalne parčiće. Ja ću da napravim lepo posni gulaš od bukovača. Samo bukovače, neću stavljati ni šampinjone, ni ništa, samo jednu vrstu gljiva ću staviti. Sad ću crni luk. Palit ću šporet. Onda ću da pouljim. Prilike ovako. Znači ovo je za post na ulju. Isjeću i ovaj luk. Luka nikad nije puno. Luk obožavam. I realno luk ide u svako jelo. Ne znam da li ima neko jelo bez crnog luka kuvano. Da stavim ovdje u šerpu. Lepo da se isprši. Kad lepo ispržim luk, onda ćemo ubaciti i bukovače. Luk ćemo odmah sad, luk i praži luk ću odmah sada da posolim malo, ovako kašičicu slobodno celu. Stavljam na ringlu. Sad ću da isečem lepo i šagarepu. Šagarepe ne treba puno, znači jednu. Imam jednu šagarepicu. Ovo ću da promešam sad. Tako. Već luk udara. Znači ove bukovače ne perem ništa jer su čiste. Ako ih operamo napunit će se puno vode i onda nismo ništa uradili. Znači one su generalno čiste. I neću mnogo ni da ih sitnim. Znači ovako da nešto i ostane u tanjiru. Evo ovako. Jer će se one kasnije iskupiti. I ovo kad ubacim tamo ne treba mnogo ni da se kuva, pošto su one mekane i brzo budu gotove. Pre jedno 4 godine bio sam u Krupnju, na fićijadi. I tamo je za ručak bio vojnički pasulj i gulaš gljivaš. To je manifestacija Plodovi Rađevine, održava se u oktobru. I za nas vozače koje smo imali fiće, zanimljivo je bilo što dotad nikad nisam probao taj gulaš od gljiva. Tu je bilo ne znam koliko vrsta, bilo je nešto mnogo, 10-ak vrsta gljiva, jer su tada udruženje gljivara išlo u potragu u šumu za tim gljivama i pravili su tada gulaš. Znači ljudi, ja to kad sam probao, nikad ništa lepše nisam probao. Znači nikakvo meso ne može prići gljivama. Što bi se reklo, po mom ukusu. I to mi je ostalo u sjećanju. To mislim da neću zaboraviti nikad. Vidjet ćemo ako budemo bili u situaciji kao što imam ja mog kuma koji će ovaj video vidjeti, koji obožava gljive i razume se u gljive.
da odemo u šumu da nakupimo. A ti sad kume vid, pa nemoj naći gljive. Se lepo prži luk. Dodat ću još samo malo ulja. Lepo se to uprži. Ko posti na ulju, ovo može da napravi, jer je stvarno jelo lepo. Sada ću da dodam malo i šargarepu, se luk i paziluk propržili. Uvijek skidajte ovo sa zidova šerpe, kako ne bi gorelo. To vam je moj savjet, ja to radim uvijek. Da ne bi se ovdje uhvatilo ono crno, onaj obruč. Znači uvijek to skidajte. Sada ću dodati bukovače. Zatim lepo promešati da se svi sastojci sjedine. U drugu šerpicu sam dodao vodu za makarone i posolio. Opet malo promešamo bukovače dok voda ne provri. Iskuvat ću znači pola kesice makarona, nema potrebe više. Sada ću da spremim bijeli luk. Stavit ću cijelu glavicu pošto volimo bijeli luk svi. Bijeli luk sam znači ljuštio sad. Sada ću da ubacim makarone da se kuvaju, voda je provrila. Stavit ću pola ovog pakovanja, vi možete koliko god hoćete, znači ovako pola, to će nam biti dovoljno za obrok. Kuvati jedno 7-8 minuta, to najbolje pročitate na pakovanju koliko treba. Evo kako su gljive pustile i vodu. Sad ću da isječem lepo bijeli luk. I ga stavljam na kraju. Kako bi ostala lepa aroma. Evo luk je spreman za posle. Sad ćemo da vidimo kako je stanje ovdje. Ide odlično. Makarone. I one idu fino. Treba još 3 minuta. Odavde ću malo da dodam iz makarona vodu ovdje. 2 kotlačice. Evo ovako ćemo lepo da kuvamo dok se ne raskuvaju gljive. Ovo je gotovo. To je to. Sad ću da ubacim malo lovorovog lista. Sad ću sad malo bibera. Malo leve paprike. Evo ovako bibera lepo malo da se zaljuti to, da bude pikant. I da mu damo malo ukusa. Dodat ću sada i levu papriku. Dodat ću slobodno 2 kašike. Male, znači to su male kašičice. Lepo promešam. Znači nisam solio ništa još. Bila je slana i ova voda od makarona što sam malo pre posolio na početku. I onda je
ovo slano. Tako da vi upravljajte ukus slanoće kako vi hoćete. Malo pucane paprike. Nećem toliko. Mi u kući volimo svi ljuto. Tačnije ja i supruga. Volimo kad je hrana pikant. Još malo ćemo ovo. Ovu ću vodu od makarona sada lijepo procediti. One su gotove, došle su. I još ovo malo nekih 5 do 10 minuta i završavamo. Na kraju ubacujem beli luk i to je to. Sada ću ubaciti beli luk na kraju. Promešam jedno 2 minuta, 3. I naše jelo je gotovo. Ovo je gulaš od bukovača. Ili kako god ga ne možete nazvati. A ljudi, ja sam malo pre probao. Ovo je odlično. Po mom ukusu. Evo ga, gulaš je gotov. Sad ćemo da serviramo. Makarone. Evo kako je, ljudi, ovo. To ima da bude odlično. Na kraju možete potrusiti ako imate peršun. Ja nisam imao, ali to je to. Može da se jede. Vama, ljudi, prijatan ručak. Mi se vidimo u sljedećem videu. Obavezno me zapratite za još ovakvih video snimaka, meni će mnogo značiti. Prijatno želim, pozdrav!